Dobar dan, sanjeni znalci i genijalci. Danas radimo dve nove lekcije iz sveta oko nas. Pa ovako, ja sam pred svega izdvojila lekciju zajedničke osobine živih bića. Sad, biljke, životinje i ljudi su živa bića, a sva živa bića imaju neke zajedničke osobine. Živa bića dišu, živa bića se takođe hrane i uzimaju vodu. Živa bića dolaze na svet tako što niču iz semena, legu se iz jaja i rađaju se. A živa bića takođe ostavljaju potomstvo, zatim rastu, razvijaju se i umiru na kraju. Druga lekcija jeste živa bića dišu. Pa ovako, bez disanja nema života i sva živa bića dišu. Disanje je neophodno za sve aktivnosti, za rast, razvoj i kretanje. I živa bića za disanje koriste kiseonik iz vazduha ili vode, jer žive na različitim mestima. Gledajte sad, kiseonik je sastojak vazduha ili vode koji je neophodan za disanje živih bića. Važno je da razlikujete da biljke dišu celim telom, što znači da oni nemaju pluća. Sad ovako, ribe u vodi dišu pomoću škrga, a ljudi i neke životinje dišu pomoću pluća na kopnu. Šta su pluća, šta su škrgi? I to sam vam izdvojila. Pluća to je deo tela koji ljudima i nekim životinjama služi za disanje, a škrge je deo tela koji nekim životinjama u vodi isto služi za disanje. Ja se nadam da lepo vidite lekciju. Ja sam namerno spojila dve lekcije u jednu. Zašto? Jer je suviše kratka, apsolutno nije. I prva je kratka, a i druga još. Tako da možete da izdvojite sat vremena, prepišete lepo sve što sam ja izdvojila, nacrtajte slobodno ovako, trebate da budete kreativni, jer učenje treba da bude kreativno, i izdvojite neki sat vremena za učenje. A sad, kad naučite lekciju, vi morate isto i na pitanja. Znači, ja kada deci držim čas, ovo je samo uvod koji ja njima dajem, ali oni imaju i naravno test pitanja gde moraju da daju tačne odgovore na sve ovo što smo mi radili. To je što sam ja njima objašnjavala, znači mora da postoji primjena onog što ste naučili. Tako da vidimo se u nekom drugom videu. Prijatno i nadam se da vam se sviđaju današnje nastavne jedinice.